Brutalne reči su izgovorene ovog jutra Slađe Lazić i Branislav Radonjić Brendon su uz jutarnju kafu komentarisali Marka Petruševića Petrušija te nisu štedjeli reči. Šok mi je bio ovo sa Bilalom i Palčicom iako sam ja to video jer znaš nego nisam hteo da kažem, rekao je Brendon. Nisi hteo da kanališ Palčicu ili Bilala, pitala je Slađa. Pa njega znaš, znam kakav je Petrušić, rekao je Brendon. Boli me ovo kakav je Petrušić, on je neko ko je psihički oboleo, rekla je Slađa. Znam kako bi mogao da odreaguje, rekao je Brendon. Kako može da odreaguje, čovjek i treba da odreaguje. Šta ćeš kad je Piko Paćenik? Kao da Pi nikad u životu nije video, realno pričamo, rekla je Slađa.